Dobro to njemu ide. E, mali, boš kod mene doma doći počistit malo, a? Već jesam kad sam ti kod stare bio. Dobar je mali, je. Ma da, pa treba ga jebat da se razmnožava. Kaj se nam skriva od neke trebe? E, mali, zaki se skrivaš? Kaj ti to curica došla, a? Aha. A zaki još se ne javiš? Sam rekao da ne dolazi tak i tak. Daj, ne, vidi, ala, volim te, ono. Ja ću dovršit, ajde. Daj, nek čeka, sad rekao sam ajde, da ne dolazi. Ajde, ja ću dovršit, odi dole, odi dole. Odi. Ajde, da završu. Djoko! Aj, čao, Milice. Aj, pusti malo unutra! Što je malo? Ti bi unutra, a? Pa da, ako me pustite. Dobro, pustit ću te, ali drugi put meni sladole danas. Koji okus? Marelica. Meni je najbolja marelica. Okej, zapamtit ću. Kaj je, frkate da me neko ne ukrade? Ne, gotovo sam, možemo ići. Ne, idemo do gore, obećao si. A možeš sam kroz rupu neku propast, kaj ćeš gore? Daj, da vidim Zagreb. A možeš ga glasu spinjače isto. To nije to, ja bi gore na dizalicu. A nema ti tipa ovog s dizalice više. Joj, ja da to radim, ja bi ljudima naplaćivala 20 kuna samo da se dignu gore i gledaju. Da plati 20 kuna na dizalicu, idem. Ja bi. Da se luda. A vi ovo, uzmite sobu, evo u sebe, vidimo. Punčinu tela. Kaj je to gore? Punč. Ajde, daćeš mi da provam kad riješiš te. Mala, dej se ponosi, nemoj na liza s tim, otim sad vremen. Ajde, konjine, da jebam doma i jebote. Ajde, teraj jebam. Ajde, teraj svoj puti. Joj, vidi, ovo je za kupat bebu. Nije. Kak nije? Sjedneš se u katu, beba će staviš na klupicu i zapunaš ga. Ne kupaju se tak bebe. Nego kak, ko da si ikad kupao bebu? Pa nisam kupao bebu, ali ovo dućan za invalida, ne za bebe. Pa svejedno, može imat više namjena. Tak i tak to naš kut stavit kad nemamo kadu. Jo, da, ajde, kaj se pa valjda ćemo jednom imat tu klupu kadu. A kam ćeš ju staviti? Pa u neki drugi stan, nećemo valjda do kraja života živjeti s tvojim starim u toj rupetini. Znaš kada kupit ćemo onaj plastični bazen, pa je u tom kupaj. Joj, Darko, to će sve voda prskat van. Pa onda možeš i pod odmah oprat. Daj, sve će strunuti, doći će štakori. Neće doći tako li kad smo potrovali prošli mjesec. E, fuj. E, Darko, vidi kak su slatke čarapice. Daj, ajde. A daj samo 18 kuna. A nema, možda kad plaću. Daj kak nemaš, tako kutija cigareta. A nemam za cigarete, znaš da sam prestao pušiti. A stari on nije prestao i dalje mu daješ. A znaš kako pizdi kad mu ne dam za cigarete? Tak, mu ne daš za cugu. Kad mu dajem za cugu? Pa ne znam, ili mu daš za cugu? Pa ne dam mu za cugu. Mhm. Kaj se opet nalio? Kao guzica. Koji su ti mater, ja fakat više ne znam kod mi pare za pljubu. Ma nije ni bitno što reći. Ne. Kaj onda pa, bitno? Ne mogu raditi. Nije mekano. Pa za koga poklon? Za tebe ili za mene? A? Da. Jeben ti mater. Stari! Ej! Daj ga pogledaj. Ej! Koji ti je kurac? Daj, ne mogu. Daj ga pogledaj. Daj šta? Nemoj jebote gleda. Stari! Daj, ajde, ne vreš tu spava, debilu. Koji ti je kurac? Darko, daj pusti ga! Daj, kaj da ga pusti? Da, otvori vrata. Koji kurac kvocaš? Stari! Ajde, diži se, debilu jebem. A zbljuj se, boli me kurac. Ajde mi da to počistim. Daj, Darko, odjebi. Ajde, daj, što sam ga stavi da spava. Ma daj, najbolje još da njega pričekam. Pa ti ću ga probudit, pa nek ide čistit. Ajde, daj. Ma daj, molim. Ajde, daj. Daj, Darko, stao si u to! A boli me kurac, daj, očistit ću, idi tamo.
dopustiti da se promet odvija normalno, koliko toliko. Koristiću svojim jedinstvenim okusom. Pa, koji je ovo izdržao već 10 sekundi, naravno, zato što se Vik nije zemljeno, a možda je i upalila ova taktika sa nježnim riječima kojemu je... E, daj stavljaš sanitar, od ovde se osjeti. A di ti je sanitar? Stavi ga ti kad ga nema više. Znam, trebalo ga je kupiti. A kaj da ga sadiš u pola? Joj, daj samo natoči unutra vode, promučka i izaći će još to što ima. Joj, daj, ajde, pusti me sjebenim sanjem. Darko, što to gledaš? Neke pare uzgledaju na se. Jesi počistio? Jesam, da. Ali još uvek se osjeti. Ma ne osjeti se, zabrijala se. Kaj bi zabrijala osjeti se, sve smrdi. Joj, ne smrdi, više izlio sam hamper vode tam i prozor ti otvoren tu, šta da radiš? Sve jedno smrdi. Joj, daj, nemoj brijati, evo to spavi. Ne mogu spavati jer smrdi. A kak ne mreš spavat kad si do sad spavala? Šta briješ, jebote? Pa zato sam se i probudila. Da, od smrada si se probudila. Ne mogu tu spavat. A kaj da ti radim, jebote? Šta hoćeš više da napravim? Možeš na cesti spavat, ono? Šta briješ? Pa mislim da bi svugdje bilo bolje nego spavat ovoj smrdljivoj rupeti. A ko ćeš idemo van spavat? Možda van idemo spavat? Ko ćemo van spavat? Ajde idemo van spavat, jebote. Daj, Darko! Digni se pa idemo van spavat. Darko! Ajde. Daj sve si slušio. Ajde, mići te stvari tamo. Što radiš s kaučem? Osim ga van, idemo van spavat. Kako ćeš ga van izgurat? Ajde, mati taj stol. Darko, ludo reći. Ti sve ćeš srušiti. A neću, ajde primi tamo. Kako da ga primim? Darko, pazi prozor. Ajde, sam drži sad tu, ja ću ići ga van izvući. Ćeš ga a primi to jebote šta gledaš. Cilj igre je dakle da se uhvati frizbe u gol zoni. Važno je napomenuti da nema kontakta i da se sa frizbijom ne smije trčati. Dakle, to je ovaj naš današnji... Ajde, gurni ga sam. Kako da ga gurni? Ajde, gurni samo. Pazi prozor! Ajde, guraj, neću mi niš biti. Oj, svi ćemo izgrebat. Ajde, gurni, to ja ću jebo. Pa kad ne mogu. Kak ne mogu? Ujebo. Ajde, ali pusti njegu sad. Prosi. Darko, nije bed ovdje spavati. Zakaj? Ne znam, ima svakakvih živina, žohara, štakora. Pa nema štakora. Sve jedno, može nam se kolu posrati. Može neko baciti čiko dozgo. Može susjeda staviti sušit veš pa se probudimo ujutro mokri. Joj, daj ko veš po noći suši. Pa sve jedno, ajmo se vratiti unutra. Ej, čekaj. Nema zvijezda neka. Mhm.